Nije mostarina, ali je putarina. Prima se. Prima se. Sve u redu? Ja mi, taj dio vam je sad malo kamenit. Tih jedno 100 metara je malo onak više kamenja. Onda je poslije ok. Tu, a? Da, da, da. Pa sad budite oprezni malo. Da, da, ne budite oprezni. Tih prvih jedno 100 metara. Ako nisu to ispeglali, a možda i jesu. Sad samo peglaj!
Kaj veliš? Ajde, ajde. Ajde ispred. Je li kacigom? Pa je godine prza. Ovo je konja plešivici skoro.